Studenti idu magistralnim putem ka Inđiji od Beograda. Dakle, videli smo ih jutro su krenuli od Fakulteta dramskih umetnosti. Ono što sada vidimo jeste prolazak kroz Batajnicu. Takođe ono što vidimo jesu građani koji ga očekuju na različitim punktovima na ovom putu kako bi im doneli hranu, vodu i kako bi ih pre svega pozdravili i pružili im podršku. Ta emocija je onaj neki glavni utisak ovog dana i evo različite poruke. Ljudi iz cijele Srbije pridružili su se ovoj šetnji, biciklisti se pridružuju sutra, sve ovo zbog toga da bi studenti bili u Novom Sadu u subotu, da bi učestvovali u blokadi sva 3 novosadska mosta. Na taj način će se obeležiti 3 meseca od smrti 15 građana u padu nasrešnice na železničkoj stanici u Novom Sadu. Policija obezbeđuje ovu šetnju, patrole saobraćajne policije su i ispred i na začelju ove kolone, uz njih i pripadnici Odeljenja za javni red i mir. Cisterne sa vodom su obezbeđeni, hitna pomoć su takođe obezbeđeni, a građani pozdravljaju ovu kolonu. Nema nikakvih incidenata za sada, vreme je dobro, atmosfera odlična.